U Ćuprijskoj ustanovi kulture nedavno je održana izložba slika Ljubav i istina likovne umetnice Marije Komarac. Posetioci su imali prilike da vide 20 radova velikog formata nastalih u prethodne dve godine. Izložba se zove Ljubav i istina zato što je protkana ljubavlju, koja je najčešće bolna. A što se tiče istine, istina je apsolutno cela ova izložba, zato što je ona moja lična istina. Meni su uvek govorili da je istina jedna i jedina, ali to je opet relativna stvar. Ja sad pričam o svojoj istini i sve ove slike koje su deo ove izložbe su zapravo fragmenti iz mog života, moja stradanja, moje patnje, moja borba. Autorka je izložbu posvetila svim majkama koje su izgubile starateljstvo nad svojom decom. Kaže kako je želela da stvaralaštvom skrene pažnju javnosti na ovaj problem sa kojim se i sama susrela. Nemam šta da krijem zato što je izložba jedna velika istina. Ja sam majka koja je ostala bez starateljstva nad svojom decom i to je nešto, to je rana koja nikada neće da zaceli. To je prosto tako, to je normalno. Da se ne ograničim samo na majke. Ja smatram da su i očevi na isti način, mislim, kad je neko nepravedno osuđen, sasvim je sve jedno da li je u pitanju majka i otac, jel da, to su dve institucije praktično koje treba poštovati. Mariju Komarac Ćupričani poznaju već oko godinu dana, jer je ona autorka murala Dragoslava Mihajlovića na zgradi kod mosta na Moravi u ovoj opštini. Na otvaranju izložbe našli su se brojni Marijini prijatelji, likovni umetnici i predstavnici lokalnih medija, kao i direktor muzeja Horeum Margi Ravno Novak Novaković. Ovaj ciklus je jako značajan po tome, po priči zapravo koju ona priča. To je jedna jako, jako teška životna priča koja je traumatična za svako ljudsko biće, a pre svega za ženu. To je nešto što često čoveka skrha i odvoji ga od svih onih značajnih stvari i lepota koje može da proživljava u životu. Može da odvede čoveka na različite načine, u različite pravce. Ta je izložba rezultat dugogodišnjeg rada u smislu same ideje. Sve to što se dešavalo, dešavalo se u prethodnih pet godina, tačno pet godina, i sve što sam doživjela u tih pet godina ja sam stavila na platno. Međutim, najveći broj radova rađen je 2020. 2021. godine i mislim da je samo jedna slika u toj seriji iz 2019. zato što je posle ove pandemije, kada smo svi bili zatvoreni u kući praktično, ja sam dobila svoj prostor za rad. I tu sam možda u nekih, ajde da kažem, pet meseci izbacila najveći deo sebe na platno. Marija Komarac je rođena 1983. godine u Paraćinu. Nakon završene više škole primenjenih umetnosti u Beogradu, diplomirala je i na Fakultetu primenjenih umetnosti u klasi profesora Siniše Žikića na smeru zidno slikarstvo. Izložba slika Ljubav i istina u Ćuprijskoj ustanovi kulture biće otvorena za posetioce do 20. avgusta kada se seli u Paraćin, gde se i nalazi atelje u kojem radi.